Ti znaš priču s francuski Real. Kako ja da predstavim? Evo ovako, dođeš ti u kafić, sedi Ljubo Baličić i ti dođeš i kažeš šta? Pa neću sigurno njemu pričati na francusku. Mogu bi sa Kajom, imam jedan dijalog na francuskom. S Kajom, ajde. Bonsoir, mademoiselle, je vous écoute. Bonsoir. Qu'est-ce que vous désirez boire? Oui, je voudrais boire un whisky. Un whisky, un single malt, bourbon, qu'est-ce que vous voulez? Qu'est-ce que tu me donnes? Man Johnny Walker, le black. C'est pas très important. Ça marche. Juste l'alcool. J'ai besoin d'un bon alcool maintenant. Ça marche. Ça arrive tout de suite. Ali treba da kaže na kraju, a sada. A to što mi ispisao sovala to, nemoj. Kako lepo zvuči francuski, lep jezik. Nikad ne znam, samo ui da kažem i garçon. Garçon znači konobar. Moramo na gledalčvo neke psovke. Da. Znam i na arapskom čuti.